Uvodimo aukcije kao potpuno novi i moderan način konkurencije praktično između proizvođača električne energije. Smatramo da su solarne elektrane, solarni paneli, vetroelektrane, da su svi oblici biomasa, da je to nešto što mi moramo da učinimo efikasnijim u upotrebi za proizvodnju i električne toplote energije i naravno za kogenerativne procese. Uveli smo još jednu novu stvar koja je takođe prvi put sada u ovom zakonu o obnovljivim izvorima energije, to je što proizvođač može da bude, odnosno što je potrošač i proizvođač. Kao što u energetskoj efikasnosti hoćemo da to postane sastavni deo našeg života od jutra pa do mraka, tako hoćemo da na svakoj zgradi, stambenoj, velikoj, manjoj, porodičnoj kući, hali, sportskoj hali, fabričkoj hali, vidimo solarne panele. Da ti solarni paneli omoguće da se proizvodi određena količina električne i toplotne energije, koja će pre svega biti zelena, s druge strane smanjit ćemo trošak plemenitog vida električne energije koje dobijamo iz prljavih izvora energije, a na trećoj strani, što je jako važno za onoga ko u stvari proizvodi tu energiju, snizit ćemo troškove, te troškove koje oni potrošači plaćaju za svoju električnu ili toplotnu energiju. Dakle, puno je stvari koje smo stavili na sto, vodimo javne rasprave, želimo da razgovaramo ovde, hoćemo da nastavimo o tome da razgovaramo u narednim danima, da učinimo zakone što je moguće boljim zakonima. Nije sporno njihova usklađenost sa evropskim direktivama, ali je pitanje šta mi u Srbiji možemo zaista da realizujemo i u kom vremenskom periodu. U isto vreme pred Srbijom se nalazi zakon o klimatskim promenama, koji za nas neće biti jednostavan i mora jednostavno postepeno da se realizuje. Zatim, pred Srbijom se nalazi donošenje strategije niskougljeničnog razvoja. Pred Srbijom se takođe nalazi i nacionalni plan za energetiku i klimu. To su sve jako važna dokumenta i naravno krovna strategija razvoja energetike koja mora da se napravi, odnosno da se inovira postojeće budući da se toliko toga u svetu u oblasti energetike promenilo. Zaista očekujem i nadam se da ćemo na ovome raditi zajedno. Ponavljam još jednom, nije moguće ništa realizovati ukoliko prvo ne budemo diskutovali zajedno, doneli odluke zajedno i zajedno ih i realizovali, jer je to jedini način da te velike promene koje nas čekaju zaista i realizuju.